Dobar dan. Dobar dan, hvala na pozivu. Srećan praznik najpre. Hvala vama takođe. Moram da vam kažem da je nama Piroćancima, ali ja bih rekao i mnogim ljudima koji vole fudbal u Srbiji, preseo ovaj Uskrs s obzirom na događaje koje smo doživjeli, a i o kojima slušamo. Vi ste reagovali na vašem Instagramu, pratim ja vaš rad, častan rad za srpski fudbal, i uputili, Boga mi, Danilu Grujiću ozbiljne reči. Pogledajte kako, nije moja kritika bila usmerena ni na jedan klub bez ikakvog osnova. Ovde je bila usmerena kritika pre svega na zaštitu integriteta srpskog fudbala. Da li je to Radnički, da li je to neki drugi klub, mislim da je to potpuno nebitno. Ono što ja vidim i što mi moje iskustvo govori i obuka koju sam prošao da prepoznam neke stvari u fudbalu, jasno upućuju na to da to što se desilo u Pirotu je zapravo učinjeno sa jednom lošom namerom da se nekome napravi šteta. Danilo Grujić nije neko ko je prisutan na našim terenima od juče, on je jedan iskusan fudbalski sudija, on je jedan od šestorice, sedmorice sudija, član elit grupe Fudbalskog saveza, on je sudija sa FIFA značkom. I to što je jedno radio na toj utakmici, kao nekom ko je bio odrobeni igrač čitav život, znate da sam bio profesionalac i da sam nikad bio na stranku, jasno mi je upućio na to da je on imao nameru da tako nešto učini. I zaista je tužno sve to gledati, sve ta slika koja je došla iz Pirota je zapravo slika srpskog fudbala danas. Opet kažem, ne bitno o kom klubu ste radi, bitno je samo o tome. Tako nešto ne bi smelo da bude put kojim bi mi trebali da razvijamo srpski fudbal. Da li je trebalo, morat ću da vas pitam, s obzirom da vi nastavite, međutim, teško je probiti taj zid, da li je trebalo, čekamo da nam UEFA kaže ovo je namešteno, ovo nije bilo dobro, pa da, eto, podignemo makar glas neko od nas, ako ne svi? Pa tu se pravi jedna zamena teza u smislu da svi očekujemo da će FIFA UEFA nešto učiniti za nas. Oni to ne čine zato što im to ne omogućava njihov statut. UEFA može kroz svoj sistem monitoringa da pošalje poruku nacionalnoj federaciji da se dešava nešto. To ukazuje na određenu sumnju, međutim UEFA uvek naglašava, to znam iz svojih razgovora koji sam imao sa njima, da fudbal na nacionalnom nivou treba da uređuju ljudi koji vode fudbal na nacionalnom nivou. Dakle, UEFA je tu da pomogne, UEFA je tu da da smernice. UEFA je mnogo pomogla srpskom fudbalu raznim nacijama kroz razne projekte, ali oni jednostavno ne žele da se bave uređenjem fudbala u Srbiji. Ukoliko bi se desilo nešto slično sa srpskim klubovima koji bi predstavljali našu zemlju u međunarodnim takmičenjima, oni bi tada imali nadležnost da reaguju. Međutim, znate i sami da se ipak kad igrate međunarodne utakmice takve stvari ne dešavaju u toj meri. Bilo je neki pojedinačnih slučajeva iz regiona, ali iz Srbije još uvek ne.